Na osnovu čega? Tiše, ljudi! Ajde, jedno za radnika dana. Okej, okay, ljudi, pitanje je sad za Mencura. Gotovo, i stani jajca. Okej, okay, ovako. Jel to piše dobre baš za radnika dana? Okej, okay, ljudi, tiše, pitanje za Mencura. A ja rekao za radnika dana. Zašto imaš potrebu da Milici braniš da raskine sa tobom? Počneš da je ucjenjuješ, kažeš joj da ne može ona da raskine sa tobom kad ona poželi i tako dalje. Nekoga, barem večeras, ispuštite nekoga vas dvoje. Ajde. Okej. Sanjam vas. Šta želiš time da postigneš? Evo on, ona i ako te ne voli, više ne može da te ostavi jer joj ti sjedneš na kičmu. Da. Težak sam ja, kad bi joj sjeo na kičmu, ja povrijedila bi se vjerovatno. Previše sam ja težak za njim kičmu, šalim se. Neozbiljno, ovaj, pa ne nego ona te raskide nje ne doživljava neozbiljno, znaš. Ona je neozbiljna u tim odlukama. Ja ću toliko svađu namjerno, kažem da ćemo da... Ne shvata ozbiljno težinu te stvari, činjenice, namjere, kako god. I onda ja to, znaš, svađam se, raspravljam s njom, ubjeđujem se, nije ni bitno u suštini. I onda ja, okej, okay, evo, neka ona odgovara. Onda želim da ubijedim da nema smisla, želim da je sopštin da nema smisla i da... Gledalci slušaju Mencura i gledaju. Da nema smisla i da nije rješenje problema raskid svaki sekund. Znaš. Jel misliš da ti to radi da ti pripreti stvarno ili... Ma ne znam, i ne zanima me iskreno ti kažem, ne interesuje me, neka ona kaže, to je ono što ona radi, ne. Hajde Milice, dobar dan i tebi. Iskreno, dobar dan, Ivana, neću više da se opterećujem ovim odnosom, neka bude kako bude i to je to, vrijeme će sve pokazati. Hvala. Čekaj, imam par pod pitanja, izvini, molim te. Vidiš to ponašanje, šta ja treba ti kažem? Da, zbog toga što tebe više to ne zanima i što pa neće ne, to ne izgovaram. Pa ne, nego ja to ne izgovaram. Pa da vidiš kako to izgleda, kad vidiš kako se ponaša. A što ja treba da tražim sa djevojčicom koja se ponaša ovako, ne razumijem. Postavim joj nenormalnije, dozvolim joj... Eto, zato bi ja pitam, šta ćeš ako ti ja baš toliko ne odgovaram iz dana u dan, pa šta ćeš ti onda sa mnom? Ali namjerno se tako ponaša, ona nije takva, nego se bahato... Da, deluje onako kao da hladne glave, onako, e, sad je... Nije hladne glave, nego je njemu koliko puta kažem, jel hoćeš da učutiš, eto to hoće od tebe. Dozvolio sam joj da priča i sad joj razumiješ. Učuti! Vidiš kako se ona ponaša. Viš kako se ona ponaša? I na što ovo liči? Ona misli da je faca i da je mangu poviš. Ne, ne kažem to, nego si bezobrazan jako. Vjeruj mi da ti... I nisi dao odgovor na... Da sam u sebe guraš... Nije odgovorio kao što je mislila. Ali ne uzimaš svoj stav. Ne, nego ja jednostavno, što se tiče toga, ja u svađama kažem da ćemo da raskinemo iz razloga zato što ne želim da imamo takve svađe u rasprava, da ne želim da imamo uopšte takve svađe u vezi jer je bespotrebno i zbog toga kažem šta ćemo mi u takvom odnosu gde se stalno svađamo zbog gluposti i nema konkretnih problema niti razloga. Zašto bi bili u takvom odnosu? Ti na tvoju i ja na moju stranu. A dešavalo se i da kad hoću, da kad kažem da... Bezobrazna. Ajde, tiše malo! Bezobrazniju osobu niste vidjeli u životu. Jes, to će, tebi će da ćute. Pa vidiš da su ćute. A baš ih zanima tebi da ćute. Eto tebi ne ćute, meni ćute. Pa nisi ti... Jel vidiš, Nancy, gdje si to? Nisi ti kupila... Gdje si stigao, vidiš? Meni ćute, tebi ne. Jel vidiš? Tako da... I dešavalo se da nekad iz inata, kažem, u svađi da ćemo da raskinemo i to je to. Ali uglavnom to zbog tih svađa bespotrebnih nam kažem da ćemo da raskinemo jer nema razloga to da se dešava i nema razlog da gušimo sebe takvim odnosom. Zbog, mislim, što se tiče samo svađa, ništa više nije problem. Mencur je neko za koga gledalci također i zadrugari znaju da ima svoj stav uvek, a delo je kao da si ti napokon počela da ga stičeš. Nije, nije, on ima i tekako stav. Ima, da, ja to kažem uvek. Za mene pogotovo ima stav. A kako? Ali prvi put ona priča kontra tebi i da ti se suprotstavi i da imaš svoje mišljenje. Zato što sad nije odgovorio onako kako je mislio. E tako to? Pa nije odgovorio. A šta misliš da mi... Zato što sad namerno radi ovo. Ne radim ništa namerno. Svima se on posljednja tri dana smeje. Šta me briga da odgovaram, ja njoj pričam ovdje tri mjeseca. A za Milicu je umoran, spava mu se. Jeste. Nije mi dobro, išao sam da radim, znaš, trenirao sam. Ja možda znam razlog da me zove. Ispalila si me za pesmu, nisam dobila pesmu, ali ja mislim da znam razlog. Trenirao sam.
izvolim. Ovo ono... To je oprobana taktika. Mina je tek tad poludela za njim. Kada je Marko Mina poludela za meni? Kad je tako krenuo da se ponaša, ona je počela se šišati. Ja sam mu rekla ako tako nastavi da se ponaša. A pre toga ga je maltretirala ako ona što ga je maltretirala. Ako, pa dobro, vidit ćemo što će da se desi kad bude nastavio tako se ponaša. Svako na svoj krevet imamo dva kreveta. Evo, bravo, dobro, si me posjetio na to. Mene boli uvo da ispadam. A ti samo namerno se ponaša ovako hladno, namerno. Ja sam rekla da nisam. Ja se hladno ponašam. A možda se i ohladio, Milice. A šta će onda sa mnom u odnosu ako se ohladio? Pa nije potpuno, ali se skozna. Ovo je to. Ma odmah neka ide, ako se ohladio, meni takav odnos ne treba. Ja pričam i dalje, imao sam svoje zove. Ona ne pokazuje da je njoj žao ni u jednom trenutku, razumiješ? Meni nije. Otišao ja, ne otišao. Ostao ja, ne ostao. Njoj je ravna linija i to mene... A ti znaš. To će mene da ubije. Ona će me očerat od nje tim. A ja... Već ga je od toga. A ja, samo da ti kažem jednu stvar. Pa dobro, onda neka ode. Neka ode. Ivana. Ivana, ja Mina nisam i neću ni da budem da ja trčim još više za njim. Ja neću da budem u takvom odnosu. Znači, ukoliko namerno ovo radi, kad sam rekla da taj odnos, malo da se opustimo u odnosu i slično, on je krenuo da, on je rekao u redu, nema problema. Znači, on ode da trenira, ja ostanem ovde. Ali logično je da je počeo da se hladi kad tražiš od njega da te pusti na miru. Namerno to radi i da ne radi namerno. Ja sam mu rekla, ako nastaviš da budeš tako hladan. Ne može namerno to da radi nikad u životu. On ne može se odupred najsipnijoj emociji. Samo da kažemo i da ustanemo, ej, mi smo u vezi. Jel misliš da se stvarno hladio i šta ćeš da radiš ako se stvarno hladio tebe? Nije skroz. Ne znam. Pa nije skroz, znaš kako. Ali dosta. Uviđa i onda izgleda kao neki... Vidi, Ivana, samo da ti kažem, razmišljam non stop o ljudima na polju. Razmišljam o... A ja ne razmišljam, meni je top sve. Pa čekaj da ti kažem, druže, ja sam prije tebe. Stani da moraš... Evo viš, ovo je ono što ona nema u sebi. Ono što mene, na primjer, izluđuje. I ti meni izluđuješ to što pričaš, a ne misliš tako. Ne može da me, neće da me sasluša. I mene to isto izluđuje. Ponaša se kao da je ona suvlasnik projekta u kojem učestvuje. Pa vidiš i ovo, na primjer. To je njeno bahato. Ona misli da je to cool što ona radi. I mangupsko. I mene samo čera tim od nje. Ona svu pažnju koju je imala, kada je imala, ne umije da je cijeni. Razumiješ, ja i dalje pružam, ali ona i dalje nema svijest i ne zna da je cijeni. Kome? Ne zna da cijeni. Njima je to glavni problem, što kad im daš sve ono što su njihovi snovi, oni to uzmu, izvinjavam se, oni to uzmu, iskoriste, izgustiraju i onda im ne valjaš. I onda se oni hlade, idu na druge strane. Ej, nemoj to mene, pričaj u jednini, o meni pričaš. Nemoj ti o ovim drugim devojkama, pričaj. Dobro. Ti tako i tako, ne, one ove, one ono. Nemoj u mene da stvar... Ja joj objašnjavam. Ne može da me stavlja u košte sa njegovim bivšim devojkama. I on kad se ohladio, ova se zagrejala. Pokušala se do čara. Pa dobro, ali ti mene neće da stavljaš u košte sa bivšim devojkama. Ja tebe nikad nisam stavljala. Pa ti si rekao, e pa one ovako, ono onako, to nećeš mene u isti koš sa mnom, nećeš da stavljaš. A po čemu se ti navikao na takve odnose? Ne, ali koje odnose, evo, po čemu se ti razlikuješ od tih ljudi? Pa ti si navikao da imaš takve odnose, da se te ljubomorne scene, te dramaturgije pravi. Pa koje scene ljubomorne, molim te, Ivana, ovo je budalaština teška. Ova njena predstavljena ljubav u dijelima njena je budalaština teška. Onda nećemo da budemo u vezi. Šta ćemo mi da budemo u vezi? Mani, evo, mani me, ne, ona nema ona potrebu da dokaže ona tu svoju ljubav, da je pokaže. Ona tu potrebu nema. Ona ima potrebu. Ali dobro, to je dijete opet. Ne mogu ja. Šta ćeš sa mnom, jebem li ti sunce? Tvoje. Ona ne umije, ima kompleks. Pitam te. Ja kompleks. Jo, čuti kompleksaš. Iskompleksirana je jako, majke mi. Sedi, bre. Nemoj da me štipaš, te bro. Ne štipam, što daš da te štipam? Nemoj, to je dijete, ne znam, ni ja, ni bitno. Pa dobro, evo, šta će on sa mnom? Ne, ali ima svoj stav, vidiš da ume ono da kaže i da ti kontrira. A ima svoj stav, nije stav, ali nije stav nepoštovanje drugoga. Ima on ovde njegove primere, on ima ovde devojke za primer, Milica mu je najgora i tako dalje i tako bliže. Ja pričam. Stani sekund. Ona ima stav kad sam ja u pitanju. Kad su sve ove druge situacije u kući u pitanju... Pa ti mi najviše znači, naravno ću da s tebe imam stav i da ti kažem kako jeste. I s tobom ću da se svođem jer ti najviše znači. I kad nisi upravo okusila ti iskopom ako treba. Ma volimo se, ali ne može on mene da ubeđuje da on samo misle da je u pravu. Ne može samo on da bude u pravu. Ma dobro, ti znaš bolje. Ne kažem da ne mogu samo ja. Sinoć nisi bila u pravu, mi smo se sprdali na neku situaciju koja se desila. On je mogao i da se smeje, i da dobacuje, i da ha, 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 hi, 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 ja, da ga zagrem. A
ajde, spavam i sujutru, ustajem u 9. Pa počeo se hladi čovjek. E, važi. Ali počeo, nije se ohladio. Ali zbog njenog ponašanja, nije isto. Kako nije, kako nije uopšte. Pa zbog njenog bahatog ponašanja. E, ja sam rekao, bude li nastavi ovako, još narednih 15 dana. A ti se potrudi lepim postupcima da ga radi. Pa šta da radi? Za drugari nastavi ću. Lepo se ponašaj, ne vrištite, ne svađajte se. Jebim to tvoje ponašanje. Tako ćeš i da doguraš, znaš, tako ćemo i da budemo mi zajedno. Nećemo ni da budemo zajedno, evo sad ti ja kažem. Samo da pišam. Ne, nećeš. Ajde. Hoće da pišam, ajde, stani.